Srebroljublje je lakomost na novac i žudnja za bogatstvom koja je ovladala srcem i porobila Srebroljublje je bolest tuđa i strana duši. Ona je koren greha, gena pre gene, prva među pošastima, vrh sagrešenja. Zlatousto Srebroljublju kaže: ma koliko zla da sretneš i u domu i na trgu, u sudnicama, ma gde, sve je otuda poteklo. Srebroljublje podstiče mnoge na nepravdu iz želje za novcem i biva ljudima uzrokom mnogih nevolja. Srebroljublje je strast duše koja izaziva toliku žeđ za zlatom koja utoliko više pali, što se više zlata sipa da je ugasi. Srebroljublje srebroljubca čini siromašnim, jer ono rizniči sebi samom, a ne onome koga je obuzelo i koga ostavlja da siromahuje. Ono je dušegubno, jer rastače sve zdravo što je duša stekla i pomračuje svaku njenu vrlinu. Ono je prijatelj gene, jer zaista u nju vodi. Nenavidnik je carstva nebeskog, jer zatvara vrata raja. Otac je svakog zla, jer navodi na svakovrsnu nepravdu. Surovo je i nemilostivo, neblagoutrobno i tiranski muči pre svih onoga ko njega ljubi, svoga sužnika. Srebroljublje rađa mnogo sticanje, nezasitost, tvrdičluk, lukavstvo, krađu, grabež, neblagodarnost, nezahvalnost i smrt duše. Plutarh kaže o srebroljublju: pićem se doduše može ugasiti žeđ za pićem i jelom se može zasititi želja za jelom, a srebroljublje ne gase ni srebro ni zlato, niti mnogo sticanje prestaje kada se stekne više, pa se bogatome može reći isto što i nadri lekaru: od tvoga leka bolest samo napreduje.